Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Danas sam došla da posetim pijacu u bloku 44, ali ne obično konvencionalnu pijacu, nego pijacu koja ima samo organske proizvode. I hajde zajedno da se uverimo u kvalitet i svežinu ovih proizvoda. Dobar dan, dragi moji. Rekla sam da ćemo danas obilaziti organsku pijacu. Organska pijaca je pre svega bitna zbog našeg zdravlja. Ovde se proizvodi jako razlikuju od konvencionalne proizvodnje, ali sada ćemo pitati našeg pravog poljoprivrednog proizvođača zbog čega se to ovi proizvodi razlikuju od konvencionalnih. Moje poštovanje, dobar dan. Kako ste mi pre svega? Odlično, dobrodošli. Hvala vam na podršci. Razlikuju se u tome što nema hemijskih sredstava u njima, znači samo priroda, vazduh, zemlja, voda i to je to. Možda će neko reći da nije tačno, ali ja kad dođem na ovu organsku pijacu, ovde nekako ljudi posebno zrače. Da li je to zbog proizvoda ili zbog te pozitivne energije koja vlada ovom pijacom? To je sve zajedno, to je celokupno, znači način života naših kupaca. Oni se zaista razlikuju od većine drugih ljudi. Jako su vredni, ozbiljni, organizovani, to su stabilne porodice, godinama smo zajedno, poznajemo se, uvek pitamo jedni druge kako smo, brinemo jedni za druge, tako da sve to zajedno čini tu pozitivnu energiju. Dakle, nije to samo prodaja, nije to samo hrana, to je nešto više od svega toga. Naravno, kada se vratimo, rekli ste vi dugi niz godina, znate te ljude, koliko traje ova pijaca i da li ste od samog početka ovde na pijaci? Od prvog dana, od osnivanja ove pijace, ovde smo i baš smo jutro spričali kolika su deca čiji su roditelji prvi dan tada kupovali kod nas, kako su bili, dolazili sa roditeljima ovde zajedno. Inače, ja zalažem se za to da svaki organski proizvođač treba sam da proda kupcu svoj proizvod. I mislim da je to kao darivanje, kao lepota i da se na taj način gradi poverenje. Znači, nema posrednika, nema ničeg, jer svaki domaćin ima neku svoju energiju, neku svoju emociju koja je drugačija. I daje i u taj proizvod, a i daruje kupcu normalno. I daruje kupcu i zato je i lepa ova pijaca, što su proizvođači ovde. Znači, kupci ovde kupuju direktno od onih ljudi koji su to proizveli, koji su uložili svoj trud, rad i želju da to uspe. Ja ne bi bila ja kad se ne bi osvrnula na ove divne proizvode. Ono što i razlikuje organsku pijacu od svih ostalih jeste da na jednoj tezgi možemo naći skoro sve što nam treba. Pa uglavnom može sve. Može sezonski, to što je sezonski. Može u ovom periodu većinom proizvoda koji se čuvaju. Znači nešto u hladnjači, krompir u trapu, šargarepa u trapu. To su stari načini koji su zaboravljeni. Šta to znači? Znači, odaberemo jednu površinu zemlje, tu ređamo slamu, čistu suvu slamu, proizvod, slamu, zemlju i pravi se jedna lepa kupa i tako nekoliko redova. Sve mora samo za sebe, poseban za krompir, poseban za šargarepu i uglavnom je nešto iz plastenika, znači zeleniš je sad iz plastenika. Na otvoreno malo može spanać, ove rotkvice su bile ispod agrila. To je mlada blitva, imamo i spanać, da li još nešto od zeleniša imamo? Imamo zelenu salatu, mladi luk je isto iz plastenika, celer je znači iz prošlogodišnje proizvodnje, samo je prekrivena grilom napolju da je uspeo da se očuva. Tako čuvate, prosto mora tako da se očuva. Imamo, ja sam rekla na početku i to je ono što je mene prvo privuklo na ovu tezgu, pored naravno vašeg osmeha koji zrači ovde kada ljudi dođe na pijacu. Ja mislim da se mnogi zadržavaju i ovde na organskoj, da ni ne ulaze tamo u konvencionalnu proizvodnju, nema potrebe, vi ih očarate svi, ne samo vi, nego svi ovde na organskoj pijaci. Rekla sam, dakle, imamo kelerabu, imamo rotkvice, imamo cveklu i cvekla se čuva na isti način kao šargarepa, pretpostavljam. Da, cvekla se čuva u trapu, čak može da ostane i u zemlji da se prekrije grilom. Zato nema lista, nije bilo jakih mrazeva i uspela je da se očuva. Ono znači što mi posebno promovišemo sad u ovom periodu, to je beli luk, to je ren,
protiv korone, dva divna proizvoda protiv korone. Ren kupuju sami pa onda rendaju ili... Da, sami, evo, koren pa sami rendaju. Inače, ja kući imam i to koristimo svi, cela porodica od kad je krenula korona. Doktorka Slavica, naš višegodišnji kupac, pravi nešto gde ide nekoliko vrsta ljutih paprika, ren, beli luk, džumbir i od naših jabuka prvih pravi jabukovo sirće. To je u teglici, mnogo je jako, ali znači svako jutro kašikica toga i dalje. I koronu niste imali, pretpostavljam? Nismo, hvala Bogu nismo. Hvala Bogu. A da li je zaslužna i organska proizvodnja zbog toga? Pa sigurno da jeste i proizvodnja, ali mi zaista imamo i sreće da smo u prirodi. I eto ovde kad dođemo malo osetimo taj pritisak maske, nervozu i sve to. Mi tamo kad slušamo vesti o koroni kao da slušamo o nečemu mnogo dalekom od nas. Vama je tamo lepo, naravno, priroda. Ovde su proizvodi koji su povrće. Dakle, ovde imamo povrće na ovoj tezgi, batat nismo spomenuli, uvek spominjem taj čuveni batat. Mnogi ga vole i mnoge majke dolaze upravo kod vas za prvu kašicu, za bebe, za prvi obrok. Da, batat gajimo tek 2 godine i to je zaista na insistiranje naših kupaca zbog beba. I što smo naučili, znači dodaju ga da bi zasladilo te kaše od povrća, pošto bebe radije jedu voćne kaše nego od povrća. I skoro smo naučili od Ane da paštrnak mame ubacuju u kaše, da on jako zasladi te kaše sa povrćem i dečica to rado pojedu. Od voća ostale su samo orasi, malko krušaka i jabuke. Sad ćemo da pređemo na drugu tezgu, tamo nam je mnogo zanimljivije. Imamo jabuku, koja je to sorta jabuke? Vidimo da se ona znatno razlikuje od konvencionalne proizvodnje. Evo, ovo uopšte nije nešto što treba da nas odvuče sa neke tezge, nego upravo treba da nas privuče. Ova jabuka apsolutno nije ni jednom prskana. Nije prskana, čuvamo je u hladnjači, probiramo zaista od 3 gajbe, od 2 gajbe zapravo, jednu donesemo na pijac, jednu bacimo i ove što ponesemo na pijac, evo, sve su već gotovo, je prolaze, jako brzo će proći. Ostale su suve šljive, orasi. Imamo kruške isto, koja je ova sorta kruške? To je stara sorta kruške, suprug je bere baš dok je zelena i stoji u hladnjači, tako da nje je baš jako malo ostalo. Pored organske proizvodnje, vi obraćate pažnju jako i na autoktone sorte, što vidimo i kod vas na tezgi, ali ne samo kod vas, nego i na ostalim tezgama. Koliko je to bitno za tu organsku proizvodnju, ali koliko je bitno za nas kao zemlju da sačuvamo te autoktone sorte? To je veoma važno. Ja sam završila srednju poljoprivrednu školu, studirala sam poljoprivredni fakultet u Zemunu i zaista su važne i u voćarstvu i u povrtarstvu i žitarice da se očuvaju stare sorte jer su izuzetno otporne i one ne daju baš toliko manje prinosa od hibrida. Znači ako vi imate čistu, zdravu zemlju, dobre uslove, autohtonu sortu, jako mala razlika je u prinosu, a kad preračunate šta sve morate da uložite da biste odgajili jedan hibrid, onda se zaista mnogo više isplati gajiti autohtone sorte nego hibrid. Već kod hibrida i kod naših autohtonih sorti, koje sorte šljive, pošto mi vidimo ovde sušenu šljivu, ali to je i vaš proizvod, i finalni, a i svež je vaš proizvod. Da, nemamo toga puno, znači šljive koje ne uspemo sve da prodamo, ono što ostane to je mađarka. Mađarka, dakle i dalje je hibrida. Sušena je na staklu, imamo i ranicu. Sušena je na staklu sa koskom i onda eto tako pomalo donesemo na pijac. Bez dodatka šećera? Nema ništa, ništa zaista.
i džem. Kad smo probirali ove kruške, sada kad smo spremali za pijac, bilo je jako puno, bilo mi žao da bacim. Nisu ni za bacanje, ni i hteli smo da pravimo sok, onda smo se odlučili da nam je jednostavnije džem. Mi smo od ovih kruški skuvali džem, bez trunke šećera. I znači, da li je moguće, pošto znamo da od šljive može definitivno, a od kruške nismo znali. Ne od te kruške, od ove kruške. Od... A koja je to sorta? To je, ja mislim, kaluđerka. Da, sigurno od kaluđerke, zato što ona, pretpostavljam, slađa nego ova. Da, evo, još malo. To je isto naša autohtona sorta. Jeste, znači, stvarno mi je bilo žao da bacim, nismo znali šta ćemo, nećete verovati, 30 tegli džema je otišlo za 2 dana. Ne mogu da verujem. Ova pijaca radi samo subotom i nedeljom. Koliko je to prednost za vas, proizvođača, a koliko je to mana za kupce? Da, pijaca radi subotom i nedeljom i nama je to sasvim dovoljno. Mi ne bismo mogli više vremena da izdvojimo, da odsustvujemo sa imanja, ali zbog proletos kad je bio paradajz, krastavce, pa nikad da kupe ljudi dovoljno da imaju salatu preko cele nedelje, tek jagode, znači da se pojede u ponedeljak nema, krenuli smo kućnu dostavu i sredom. Do sad je kućna dostava išla samo subotom i nedeljom, sad kućna dostava ide i sredom. Dakle, jedva čekamo vaš paradajz. Koje sorte sve imate? Imate 2-3 sorte paradajza, sigurno. Da, imamo jabučar, imamo čeri, imamo jako lep čeri. Čeri ide kao bombone. Znači... Znamo mi, dobro, ko gleda ovu emisiju svakodnevno, zna da sam ja jela ovde i na sred pijace čeri paradajz i u emisiji. Ja volim svašta da probam i ono što mene uvek oduševljava, što su to male stvari, upravo kao kad smo mi bili mali, kad su pravile naše bake. Evo, ovaj kupus možda ima jedno 300 grama. Ja sam iskoristila sad, kad je bilo zima, da malo podsjetim se nekih podataka i da obnovim svoje znanje i zaista lekovitost kelja, znači on... Koje su to lekovitosti kelja? On je kompletno za ceo organizam, za zdravlje i baš mi je drago jedna gospođa Zorica koja kupuje, nas dve se ispričamo, znači on je na granici da ga svrstaju lekovito bilje, koliko ima kvalitetnih materija u njemu i svega. Mnogo je zdraviji od svih ostalih kupusnjača. Dakle, kako pravimo kelj? Kako ga možemo spremati? Može da se stavlja u sokove, ja ga stavljam u sokove. Može da se, ja ga samo isecka, malo prodistam, nekad stavim slaninicu i to je to. Brzo, jako lepo. Brzo, jednostavno. Nema mnogo posla oko njega, a veoma je lepo i ukusno. Veoma lepo, ukusno i lekovito. Naravno, u lekovitosti kupusa smo se svi uverili. A da li ovaj kupus može da se i kiseli? Da, kiselog kupusa nismo imali dovoljno ove godine. Znači, imali ste kiseli kupus? Da, kao ni jedne godine. 3 bureta kiselog kupusa i rasola je otišla. Ja uvek kažem u emisiji da se ove godine tražila koja glavica više kiselog kupusa i nisam mogla da verujem. Dakle, imali ste 3 bureta. Koliko je to kilograma otprilike? Jo, dušo, stvarno sad baš ne mogu da preračunam, velika je količina bila. Ono što bih voljela da kažem, bilo je naših porodica koje su imale koronu, ja i Mija smo u znak poštovanja, jer ja imam jako veliku svest da mi postojimo zahvaljujući njima. Da ti ljudi nemaju poverenja u nas i ne kupuju naše proizvode, mi ne bismo mogli da budemo ovde. Znači, ja sam kod nekih porodica preuzela odgovornost i nosila sam im 3 puta nedeljno, znači kuvano jelo, ne naše povrće, raso, svi su dobro, svi su zdravo, ponovo smo zajedno, veseli, kao da nije bilo korone. Pre svega humanost ovde na pijaci i ta neka ljudskost koja se oseti ne samo kod vas, uvek kažem, kada pričamo o nekoj tezgi, to ne znači da ostale tezge nisu dobre, nisu kvalitetne ovde, svi imaju sertifikat da su organska proizvodnja, jer da nemate taj sertifikat ne biste smeli ni da dolazite ovde, kao i svaki proizvod ima svoj sertifikat da je organski. Znači, vi stojite iza toga, ali ne samo vi, nego i država koja vam je dala taj sertifikat. Jeste, znači i sertifikat certifikacione kuće imaju svoje godišnje akreditacije, kao što nama jednom godišnje izdaju sertifikate. Ono što bih mogla da kažem, da pomognemo mnogim ljudima novim koji dolaze na organsku pijacu.
Ako žele da se uvere da li je organski proizvod, proizvođača treba da pitaju da li ima sertifikat i sve to što je na tezgi, da li je na sertifikatu i da li je u statusu organski proizvod ili proizvod iz perioda konverzije. Znači, isto tako, nama batik nije organski proizvod, ali ga gajimo na organski način i to naši kupci znaju. Naprimer, to je taj proizvod, ali vi na sertifikatu već imate dosta proizvoda koji oni mogu pročitati i uveriti se u to. Dakle, na sertifikatu već pišu svi ovi proizvodi. Jeste, Ren nam je pre isto bio na sertifikatu, pa smo onda odustali. Bila je i Kamilica i Žalfija, sve to iziskuje mnogo, ali postoji papirologija koja pokriva sve to i znači mnoge stvari gajimo i za zaštitu. Beli luk nam služi za zaštitu, kopriva nam služi za zaštitu. Također imate dosta koprive, a i kopriva, opet se vraćamo, vi ste i rekli, vi upravo gajite svo ovo voće i povrće kao što su gajile naše bake. Tako su i naše bake, uslovno rečeno, prskale, tačnije tretirale voće i povrće. Jeste, zapravo tako. Ono što je mene privuklo da se bavim ovim je svest da sam ja bezbedna dok ovo radim. Znači, nema ničeg što bi mene ugrozilo, ni stres, ni hemijska zagađenja, ni ništa. Dobro je za moju decu. Deca ko deca, ali polako okreću se i oni, njihovo društvo, znaju da ponude pomoć. Onda to bude jako zabavno, ali se posao završi. Posao se završi. Meni ništa ne preostaje drugo nego da vam se zahvalim što ste odvojili ponovo vreme za nas i za našu emisiju, da poželim danas srećan rad i lepu prodaju. Naravno, vidimo se neke druge subote i nedelje. Nadam se da ste i vi uživali sa nama i u današnjoj epizodi. Da li se gledamo i u vašem kraju? Naravno, naravno. I naši kupci često dolaze pa kažu videli smo, gledate se i u Beogradu i na selu. Divno, hvala puno, prijatno. Hvala vama. Danas smo odlučili da pričamo o organu koji je jako bitan za naš organizam. To je upravo jetra. Jetra je organ koji nam znači da oslobodi naše toksine i organ koji je najbolji za regeneraciju. Tačnije, jetra se najbrže regeneriše. Šta je dobro da spasimo jetru od svih toksina? Ovako, jetra jeste organ koji se regeneriše, ali način ishrane koju sprovodi većina ljudi u mom okruženju jeste da jetra prosto nema šanse da stigne da se regeneriše. Pogotovo u ovom periodu praznika i slava kada se konzumira teška i pržena hrana. Jetra jeste, rekla si, jedan od naših najvažnijih organa. Ja bih rekla jedan od vitalnih organa zato što kada jetra strada, ne možemo da zaustavimo intoksikaciju cijelog organizma. Bukvalno je fabrika detoksikacije. Namirnica koja je dobra za detoksikaciju jetre jeste surutka. Većina ljudi, pogotovo mladih, baš i nije ljubitelj, ali surutka i tekako može lepo da se upotrebi, da se ohladi, da se doda možda neki začin i da postane veoma ukusna ili da se prosto doda u neki smuti koji mi spremamo u studiju. Da prosto se neutrališe njen miris. Surutka kada se ohladi može stvarno da bude ok. Šta surutka radi? Surutka ima svojstva koja pomažu regeneraciji jetre, a veoma je bogata i proteinima koji su veoma lako iskoristivi u našem organizmu. Mnogo lakše se iskorištavaju albumini iz surutke nego recimo iz kravljeg mlijeka samog. U surutki imamo albumine, u kravljem mlijeku imamo kazein. Mnogo je iskoristiviji i bolji za naš organizam baš taj albumin. Znači, naše tijelo, naše mišići najlakše iskorištavaju taj protein. E sada, ta surutka se preporučuje također i sportistima kako bi na lakši način i na najbolji način izgradili svoju mišićnu masu.